Pa se bi zavolio profesora Sedmaka da pričam o geštaltu samoga sebe sa aspekta celine i formi, odnosno oblika. E sad baš malo razmišljam nešto što li sam ja to uzeo, bilo je tu mnogo interesantnijih tema koje sam mogao drugačije da iskobeljam se. Ja mislim da sam uzeo zato što sam pre nekoliko godina došao do Persovih knjiga. On ima u stvari dve knjige, jednu koju je on sam napisao, to je onaj Ego, glad i agresija, to je 1926. voda, a ova druga je nešto su Amerikanci iz praktičnih razloga smučkali sveš dvojicom negde 50. godina u kome se govori o, kako bi rekao, osnovama geštalt terapije. Pošto je on uvek bežao od tih nekih velikih bombastičnih naslova, on je odmah posle toga izdao svoju ispovest i nazvao je, kaže, iz kofe džubreta by dr. Fritz. I sad, kad gledaš ovo sve zajedno, ispade šta je ovo. Možda će malo izlaganje moje biti, da kažem, ne anaučno, ali će biti verovatno malo sa podacima koji nisu uobičajeni. E sad, jasno je meni zašto sam ja to uradio. Ja sam parcijalno do sada u životu u raznim tekstovima pokušavao i na raznim predavanjima pokušavao da kažem nešto o tome kako sam ja krenuo da budem terapeut, odnosno psihoterapeut i šta se to sve dešavalo. Na pitanje da li ste vi, gospodine Ćoriću, edukovani terapeut, ja odmah kažem edukovani terapeut, majke mi, i sad kaže, gde ste se vi edukovali, ja kažem na grupama doktora Sedmaka. Imate li vi neki papir? Nemam papir, zato što mi je dao nikome papire. I sad opet ide priča, a zašto mi je bilo papira? Pa zato što mi trajali počet 5-6 godina, mislim kako je komisija da treba, a u to vreme je jako bilo nepopularno da se ti sad posebno izdižeš, jel? Inače, ja moram da kažem, istorijat te naše kuće tamo, moj boravak u zavodu je bio 36-37 godina, sa Sedmakom sam se poznavao 30 godina, od toga on je zavod vodio, kako što kaže, iz senke, bar 20 godina. Nego tako da se sve, tako reći, znao. I kad bi sad mene pitali, dobro, imaš ti neke gadne osobine koje ti smetaju terapiji, ja bih rekao, virio sam kroz ključavnicu, gledajući primarnu scenu u sobstvenoj kući. Sad ću kažu, vidi ga, ovo je perverzak, ja da mislim što je prvo. Poslije sam razmišljao, majko milo, što sam ja sve doživio od pacijenata, da li sam ja stvarno, ali ja mogu baš to tako da objasnim jednostavno. Malo dodajem podatak da bi vas na neki način uveo. Šta znači edukovati? Jeste, apsolutno sam edukovan, jer smo provodili sate i sate, mi kao grupa, nas jedno desetak, i pokušavali da rašlanimo šta bi to bilo takozvana dezintegracija, šta bi to bilo abnormalno, šta bi bilo normalno, šta bi bila šizofrenija itd. itd. Kako sam uveden u edukaciju? Pa tako što sam se našao na odeljenju dnevne bolnice za psihoze, gde sam ja pitao, izvinite, šefe, kad ja mogu da prisustujem grupu? Kaže, nije zabranjeno, kaže, vi odaberite. Sad ja, kako da odaberemo? Ja sam odabrao utorak, kad on vodi grupu sa svima nama zajedno. E sad, šta je bilo? Pa kaže on meni posle te grupe, a kad ćete vi konačno da idete na grupu? Pa kako rekao, tu sam ja sad bio, kako niste me videli? Mojte, kaže, molesni, gde ste vi bili, ja sam tu bio gazda. Evo, kad ćete vi da budete na grupu? U to vreme naša C sekcija imala 130 pacijenata, tu se negde zaustavi, e posle reformator koji je prvi došao, on me napravio da bude 30-ak. Znači, očigledno smo odlično radili, tako da se znalo gde će koji šta će. Elem, kad sam ja počeo da vodim grupu, posle jedno, šta je nam, pola godine, kao šta ću sada dalje, pa kaj, pogledajte ste da dođete na neku vrstu supervizije, kaže, evo imam jednu grupu ovde, onda sam ja pošao superviziju i on kaže, meni, a što vi mislite da ne treba da vodite grupe? Pa vi kaže, znate da svako ko izvede grupu psihotičnih, sat i po do dva, da se niko ne posveđa i da nema niti problema, taj je počeo da radi kao neka vrsta terapeuta. Bar katalizator. Dobro, ajde, onda neka bude tako. E sad, ja nisam bio kao Pers, ja nisam znao Persu u to doba ništa.
Međutim, kad sam malo čačkao oko Freuda i te priče, zašto ima sve više tekstova pre jedno dve decenije, tri, postoje neki časopis Imago, ja ne znam da ste ga vi našli, ima ga ovamo u Palmotiću, jedan časopis koji je skupljao prašinu, pravo da kažem, to je vodio neki Harry Šlohover. Vrlo interesantan lik, jedan koji je bio konsultant za onog, kako što kaže, gost dolazi u ponoć, igrao Richard Barton kad se ženio sa Elizabeth Taylor, a psihijater je bio Peter Justinove. Sad to već možete da pretpostavite kakav je to bio konglomerat, da što kaže. E, Harry je bio tu konsultant. I kažu da on bio tako volao da se igra, volao da pravi razne štosove. I kod njega ja naiđem na podatak o Fritzu Perlsu. Dakle, to je bilo pa negde 80. godine, kad sam ja već uveliko bio u Palmotićevoj. Ali, jako malo i šturo i dalje pojmova i tekstova. Kad sam se malo više zainteresovao, naišao sam neke vrlo proste i jednostavne situacije. Naime, on kaže kad govori, ako ćemo da govorimo o tehnici, gde se ja razilazim sa Freudom, ako ćemo da govorimo o tehnici, kaže, to su gospodine činjenice, ja ću se držati samo činjenica koje mislim da nisu dobre i nisu meni odgovarale, ali ću isto tako da objasnim sve što sam ja stavio kao deo svog, da kažemo, rada i aktivnosti. E sad, ja ću probati danas da vam tu malo kažem nešto o razvoju mene kao terapeuta, u stvari u smislu napretka. Jer razvoj možda bude svašta, znate, i reforma, i disforma, i vraćanje u nazad, i što god hoćeš, jel da, stagnacija, i tako dalje. Znači, ja mislim da je to ipak išlo ovako malo po malo u smislu napredovanja. Taj gospodin Perls je rekao, kaže, znate, taj napredak mora da se praktično završi takozvanim samoostvarenjem, self-actualization. I vi ćete sad čuti u svim teorijama psihologičkim, psihoterapijskim i tako dalje, da je strašno važno samoostvarenje. Sad, kako doći do samoostvarenja i šta je mera za samoostvarenje, to je posebna priča. Kako sam ja počeo? Ja sam počeo u jednoj prosečnoj porodici jugoslovenskoj, koja se doselila 1950. godine u Beograd, na periferiju, na Banovom Brdu. Imali smo čuveni autobus 33 koji je išao sa ovoga Trebevinske ulice do Topličnog, ne, do Zelenog Venca. I naša maršruta je bila uglavnom vezana za to. Bio sam, se našao na tlu koja, kaže mi jedan komšija tamo, to ti je jedno od 11 brda. Ja sam ništa nisam znao šta je brdo, jer sam ja došao iz Borova, gde nema nikada, su roditelji pravili za sankanje, nanosili sneg da su se spustite volite, to je sve bilo rano. Roditelji su mi radili kod mate, odnosno u Borovu tadašnjem, i moj prvi, da kažem, utisci i impresije za ovo što sam našao ovdje, stalno, sad ovdje neće to niko znati, sve možda profesora Bukirića, Čikamika Kostić. Kad sam prvi put došao, ja sam pojao jedan vruć djevrek, preko puta autobuske stanice u Narodnog fronta, jel da? Tu je on imao svoju pekaru. I tu su svi mangupi svraćali noću kad se vraćaju iz noćnog provoda. Šta se dešava u tih prvih 5-6 godina? Ja pamtim kontakt, ali pamtim kontakt kao dodir, kao nešto najveće i najbolje. Kako? Zašto ga uzimam u razmatranje? Zato što je Perls i geštaltisti su rekli, kontakt je suština svega. Mi, znači, kontaktiramo svim svojim čulima i prvi susret sa bilo kojim čovekom koji radi nešto sa čovekom i obrnuto, mora da ima svoj kontakt i mora da neku granicu. E sad, šta je granica? Ja idem na onaj deo koji meni je ostavio najviše podataka, dakle, to je dodir, odnosno kožu. Prvo pamćenje, jako prijetno i dobro, ja leškarim sa mojom majkom na kauču i ona ima finu, toplu, meku kožu, mlađa žena i to je bilo nešto što mi se ureza. Nema tu neke velike filozofije. Prva centralna figura koja je bila ispred majke je moja baka po majici. E sad zašto nju navodim? Ona je bila specifičan lik koji je stalno kuburila sa mužem alkoholičarem, koji je bio, kaže, izuzetno pametan do genijalnosti, ali onda napravi tako sranje da onda sve to praktično prospe i s početka i ovo nadam. Kasnije se moja majka strašno bojala, pošto je ona bila pomalo
sa Elektra simptomima u odnosu na svog oca koji je izuzetno bio sposoban. I ono što i dan danas ima u kući neke stvari koje on pravi, šta je on izmišljao, to je stvarno posebno nešto. E sad, odakle sam Kosov i šta sam, to vam je tek za mešateljstvo. Ako ćemo gledamo ekološki i etnološki, sve što je meni sedo po bradi je bilo potpuno crveno. Znači, bio sam riđ. Moja majka je riđa, moj ujak je riđ. Moj deda je bio riđ, njegova braća su riđi bili. Moja prababa se zvala Barbara von Buchheberz. Ja pitam je li to plava krv kad sam počeo da razmišljam o tome. Kaže, moja majka jeste, ali su propali ga. Umeđu vremenu, znači nema je ništa. Nju je našao taj moj pradeda, Mihajlo, koji je bio u stvari iz Ukrajine, po reku. Mali debeljuca kao Mr. Pickwick, sećate se kako su pickwickovci. Onako usađenog vrata i onda mnogo veseo čovjek i fin i radio svoj posao, a ovo je bila glavni gazda, mislim, ovo je sve odračunalo sve. Zašto to govorim? Zato što tu se samo provlači neka vrsta lake agresije koja mora da se završi sa velikom disciplinom, sa poslušnošću ili, znači švabski sistem, nije to bilo na knikse išlo, mora moj naklon i tako daje. I gledajte paradoksa, ja prvog šefa u zavodu sretnem koji je radio na Kniks. I oca se seća i verovatno neki od vas ko je to. I sad naravno mi ono tu počnemo da se sukobljavamo oko gluposti. Koje nisu ošte bitne ni za pacijente, ni za nas dvojicu. Ja kažem, ajmo da rešimo to. Ne, kakvi, ne možeš ti meni i tako dalje. Znači imam i taj deo koji stoji, onda sam shvatio, pa čekaj. Ali ja onda time mogu nešto da postignem koristeći takvu celinu. Da bude kontrolisano i ako možda se kaže prijazno, strog, da nešto od neko od mene prihvati i da nauči. I ono što je danas govorila koleginica o uzorima u savremeno današnje vreme, kad se daju pare i kad se daju scenarija i kad stručnjaci učestvuju u tome da se neko krevelji i pravi gluposti. To vam je onaj reality koji smo danas slušali. Kako ide dalje? Znači ja sam onaj dolazak ovamo, pošao u školu obično, ništa specijalno i pamtim fantastične zime ove. Mi nikad nismo išli na zimovanje, smo se sankali, skijali. Gore kod mene, kod Topčinskog groblja je bila velika staza ova, skijaška, znate, sa ovom skatonicom 20-metarskom. Tako da je to bilo uživanja koliko hoćeš, onda je po ceo dan kad je raspust, jel da i nema nas. Čak sam prisustuo jednog dana kad su skijaši ubili vuka jednog velikog, štapoju. Zaledila Sava, prešao iz Srema, ovamo i došao u glavu. Sve ovo što govorim, to su forme, u stvari, po bilo kom geštaltisti. E sad, da li te forme imaju smisla? Pa imaju, srećemo ih maltene na svakom ćošku kad uđemo u medicinsku ustanovu. Sa bakom, za koju sam rekao da je bila centralna figura, bila jedna fina pitoma žena, prijaznog lika i učila me da pevam, učila me da, cela njena porodica je bila muzički obdarena, odatle verovatno taj deo nosimo i ja, i brat, i sin, i ostali. I učila me na sat, ja sam bio totalni klinac tih godina, učila me sat da pokazujem, znate, dugačak prst, ovaj veliki prst je velik, a ovaj mali, pa ja njoj nešto donosim, ona meni priča, a ovo je pet, a ovo je... Uglavnom, to je bilo fantastično, ja se sećam toga, znači učila me nekoj blagosti, volila da klopa fino, da si napravi klopu, pa onda mene isto tako stavi. I strašno je slušala od jutra do sutra radio Glas Amerike, London, i London i onog grbu Zlatopera, ovi mlađi vjerovom se ne sve toga, ali ja svećam glasa tog čoveka koji je bio toliko odvradan i dosad, ali je samo mleo, mleo, mleo. Mi smo tad bili na tapetu ko na Žeravici stalo. Uglavnom, sećam se sa njom, dobio sam kera od ujaka, nekog malog špica i ovaj počne da juri po kući i razbije neke flaše i neka čuda i oni njega ekspeduju od mene. Ja slušam prenos koji je na radiju, to je znači 52. u Tampere igraju naši olimpijski igre. I Bobek daje gol, to je bila neka fantastična utakmica, da sam posle čitao kako je to išlo. Ovaj daje go, ja kažem, čuj, koji moj Bobi stigao tamo dao dva gola, mislim, znate, klinci, ono. Znači, ja ako pričam o tom delu stvaranja mojih formi i mog geštalta, ja sam tu bio ništa, sve u redu, divota, jedna lepota. Ali sa raznim podacima, sa raznih ćoškova, što ću reći,
ovaj, heritativno, kako reče danas Goran, kad je mu bilo dosta više onih njegovih brojeva i cifara, nikad ne znaš stvari šta možda te snađe. Ta moja prababa, što je spomenuo, von Buchenberg, je bila prava nacija, imala četiri sina, moj ujak jednom došao kod nje, ona ga poterala da čuva pačiće u drugom dvorištu. I on se naravno zaigrao sa decom, a komšinica javi, evo ti ovaj pustio pačiće, ovaj mi sve. Ja ne znam ste imali priliku nekad vidite pačiće kako rade, kao ovi trimeri što šišaju živice i to. Sve su je pojeli tamo što je bilo, ne znam, vreme ili čega je. Naravno, ovo moja prababa kazni mog ujaka tako što ga mora skine gaće pa da prođe kroz koprivu. Tamo i da se vrati nazad. Kaže čovječe, pa to nacista pravi, ta je živjela samo ranije, neko u prvom ratu se nije pokazala, a posle je umrla. Neko da ima nekih stvari koje čovek u te svoje situacije mora pomalo da lutka i da delka. S druge strane, ovi, druga polovina moje bake, su bili svi prevodili brigu na veselje, svi sviraju. Stari deda ujak je bio kapelnik gradske glazbe u Virovitici 50 godina. Pa ste to samo svirala, ja sam tamo i naučila svirati, ja pevam. Kad god se skupi društvo, znaš to lepa berba, znate, u Slavoniji, kad idete, tu dođe njih 30 sa instrumentima i tako. E sad, ima li to neke veze sa mojom celinom? Ma ima kako da nema veze. Sad ću vam reći šta se dešava. Kad mi je bilo prilično teško, to mi se samo desilo godinu dana, ovom mesetnom vlazila Zarević. Ja i dan danas kad se setim svega toga, ja sam između ostalog i borac za pravo, to moram da kažem. I to mi je deo od mog oca, to je znači onaj tvrd orah, odnosno verovatno Hercegovina, dole iz Popova polja, ali u stvari sa Korduna. I ja kad sam tamo došao i kad sam video Nerada i Baša Bozluki, koje kakve gluposti, ne sada, nego koji se nataložio na svemu, ja kao počeo nešto da jurim pravdu i onda vidim da to baš nije jednostavno. Ali šta smo uradili? Mi smo kompletno renovirali onu stravično njihalo strave od one padinske skele i napravili dnevni boravak za hronične pacijente. U jednom smo imali klavir i na otvaranju smo svirali i pevali. Bilo dosta dobro, jer ti ljudi u stvari to čekaju ovako. Gde sam prvi put to iskusio? U sred kovinske ludnice. Šta se tamo desi? Dođem na hronično odeljenje. Imao sam šefa koji je bio fantastičan. On je imao jedno 130 kila i pio je po pet ovih kiselih voda radenske, one po litar, i stalno se nešto zaliže. I što god ja pitam, nemojte mene, kaže to, pitajte, ne znam, nekog načelnika koji ide gore. Tako da, ja sam na kraju sa glavnom sestrom i sa tim načelnikom dogovorio da mi uzmemo 25 potpuno odsutnih ljudi. Znači, ajde da kažemo da su mutistični, ali ja mislim da je to 70% autistični. Koji su kao panjevi sedeli i bili su toliko dobro da su mogli da kontrolišu sfinktere, povremeno se desi problem i da su znali gde je klopa i gde se preskoči, gde se kupa. I mi počnemo tu da radimo dodire, opet ja na kontakt se vraćam. Radimo dodire tako što je bio fiskulturni referent u bolnici, pa ako si to, daj da radimo nešto što ljudi sede ovako. I kažem, ja njemu i kupio onu medicinku od 250, od pola kile, od 750 grama. I počnemo da se rukujemo sa njima na terenu, da predajemo jedan drugom loptu. Kad god ja, naročito neki bio činčurak, to sećam, kad god da mu stoji ovako, ja njemu sad guram ga, drkam ga, ja da mu dam, on samo pomiri ruku i ono padne dole. I sad malo više to, valjda na drugoj, trećoj takvoj grupi i sastanku, mi počnemo malo da dobacujemo, da bacamo jednu grupu. Prvo ja pokažem na mene, fiskulturnik bacim udari, pa ja njega, pa ne. I naravno ja bacim u činčurka i on padne ko proštac dole ko pokušem. Ja se tu naravno i sećam, ne vidim šta je, kakav je. Gledaj zenice, gledaj sve, uglavnom to se sve sredilo. Činčurak posle sedme grupe, dakle, 6 do 8 grupa, što kažu, svi grupni terapeuti očigledno nosi neku vrednost. Desi se da počne da sarađuje sa nama, a ne priča i dalje. E onda šta sad znamo u tom međuvremenu, kad smo ponudili više aktivnosti, onda primjer odlično igra šah, do tad niko nije znao to na ovoj bolnici. Znači opet pokušaj da nešto uradimo sa ljudima koji su tu, što bi rekao onaj, kako se zvao, čekajući Godova kad smo tu, aj nešto i da radimo, da baš ne prođe vreme. Šta je bilo još značajno za to moje detinjstvo? Dakle, rekao sam taj dodir i prvo mama i ja na tom kauču, divota jedna, meka, fina koža, topla.
I sad ovaj, umire baka, pasite sad, to je za mene odjednom priča prično drmajuća, ali meni niko ništa ne govori. I dolazi opet jedna draga ovaj, osoba, bakina sestra, i mene vodi u drugi grad, tako da ja nemam veze šta se dešava, ali se sećam tog našeg rastanka, to mi je ostalo od mirisa pa nadalje. Ona nije pustila ove suze, ali je bila na gotov sa njima, ali imala težak koji karcinom. Materica nije htjela da operiše. To je posebna priča, isto vidjet ćete možda moj poziv kasnije kreće odadu. Ja ovaj, sam tu zapamtio onaj, kako se to kaže, miris detritusa. Mi smo medicinari takvi, znate, ja ne mogu to da nikad stavim, kad god sam se našao u takvoj situaciji, odmah mi se vratila takva ovaj, da kažemo, takav sistem osjećanja. Uglavnom ona ode, znači je bila fantazija, pisala sinu pesme, je bila zaljubljena u sina, pa Bog zna kako kudila snaja i tako dalje. Međutim, snaja, ta moja ujna je bila od velikog značaja za mene. U tom momentu u mojoj kući su bile tri žene, mlade, zdrave, jedne, sve u redu, pored bake. Moja majka, moja ujna i žena koja je stanovala, Božana. Majka je imala dude, sad to je moja interpretacija. Božana je imala dudice, je imala male dojke, a ujna je bila Banaćanka i imala dudure. Ona je bila sa velikim grudinom. Tako da, kad god se setim, jako sam voleo s njom kad ona pravi krofi. Ili tako nešto, da ja sedim tu, se motam po stolu dok ona radi. Znači, po meni opet jedan, da kažemo, ovaj, sistem u nastajanju celine koji ima svoje mesto i opravljeno. Jesam li ja tu pravio neke probleme? Pa ja jesam kad se setim, ali... Znači šta sam uradio prvo što je bilo blesalo? Bio je onaj Ivanjdan, to beše negdje juli mesec. Juli. Molim? Juli. Dobro. Znači, ovaj, ljudi su, bio sam u Kikindi. I tu je mladi svet pravio one vatre i preskakali su, ono čudo, to je običaj, jel da? I ovaj, ja sam izašao, ja sam išao skočim i pao u sred onoga. Ovaj, samo mi je odmah jedan čovjek izvukao iz one vatre, tako da nije bilo ništa strašno. Znači, imao sam neke svoje sisteme koje se baš ne mogu jednostavno objasniti. Da li sam ja bio dete koje je počinjalo sa ne? Nisam bio koje počinje sa ne, ali ako se period od 3 do 6 godina računa da si i dalje u nekoj edipalnoj situaciji, ja sam odveden sa nepune 4 godine u obdanište. Ja sam bio prvi put, jednom i nikad više u obdanište. Pobegao sam iz obdaništa. Ja sad razmišljam da ovoj najstariji uluci ispričam to. Pošto ima 7 godina i završila je obdanište. Ove dve još, ova jedna ne vredi najmanje, ali ova srednja njoj ne bi trebao, pošto je ona dete koje počinje sa ne. Kod nje ja mnogo priče, osvajam nekim svojim fantazijama. Zašto sam otišao? Moje razmišljanje. Sve bi bilo dobro, ja tamo sedim, igramo se, to je bilo vreme kad nismo imali skoro ništa, znate. Ovaj, neke drvene vagoniće, šta smo radili. I ja gledam, a sad pazite što sad, svi znate za omegu, jel? Kad radimo grupu, mi se nađemo kontra pacijenata i kontra vrat, da vidimo kompletnu situaciju da koristimo i da pratimo. I šta se desi? Ja, ovaj, taman kad sam se malo komodo, otvaraju se vrata i ulaze one dve tetkice, debeljuce, neogrome, nosi jednu ogromnu onu, šepanju sa supom. A ja, ovaj, kad god ovi moji sedu da jedu supu, ja sam ovaj bežao vatao čaškove. Eto, to je bio moj prvi, da kažem, protest, ako možemo nazvati ili otpor. Ovaj gospodin Pels kaže, sve lepo, ja sam sve uzeo od Freuda što valja, uzeo sam introjekt i uzeo sam priču o otporu, on to nije, kaže, razumeo, jer ja se slažem da može da bude introjekt analni, kao i sedišta da kreće, pa se kreće po celom telu, ali kaže, za mene je on oral, zato što ako se ja suprotstavljam, suprotstavljam se i telom i pamćom koje imam. Ja, kad se ovo meni dešavalo, nisam znao ni prvo Pelsa i bilo čega drugo, ni o sebi, a kamar nešto drugo. Kažem vam samo jedan mali dodatak kakve forme se pojave u nečem. Ja i danas, kad vidim tu vrstu supe, ovo, ja kažem, hvala, ne mogu, žuri. Znači, ima nešto što nas uvek pomalo tera da slažemo kockicu po kockicu. Sad, šta se sledeće tu dešava? Ja sam pošao u školu i mene ovi, ovaj, odmah me pošalju u muzičku školu i sve redom, kao ja sam talentovan. I
Ja kad posle cenim mog brata i mog sina, pa ja nisam bio tako talentovan za moju školu kao njih dvojica, ali ja sam ćuto, nisam se nikad suprastavio. Ja lepo guraj i sa osnovnom školom ja završim i taj klavir moj i tu sad nastaje priča moje prve, da kažemo, veće krize. Šta se je umeđu vremena dva put desilo? Sa drugom razredu osnovne škole, rekao sam vam da sam odrastao na periferiji tadašnjeg Beograda, jako je blizu Sava i blizu je Košutnjak. I roditelji su se uvek plašili da se negde ne udaljimo na ta mesta. Ja sam otišao, i to nikad nisam rekao roditeljima, na kupanje s drugarima. Bilo je tu i starijih i mlađih. Ja sam znao da plivam. Ali šta se desi? Jedan dečak koji je došao iz Pešnja, iz Bosne, bio je s nama jedno 2-3 meseca u razredu, tad se vežbali, tad su bili glavni savski skokovi mrtvački, znači stavite ruke ovako uz telo pa skačete na glavu. Mnogo blesavo to ako se bojiš i ako ne znaš da rukama radiš, ba to. I skoči taj svoj mrtvački skok i nema ga. Nema čoveka, Sava teče, jel da blesavo. Mi smo na Adi, bilo na strani iza onog kraljevskog kupatila. I naravno počnemo da vičemo i držne da i srećom čovjek koji je bio na sredini sa čamcem dođe i on nekako uspe da ga izvuče. On je skočio pa je letao glavom između žila i tako se utopio. Ja sam u to doba bio, kako se to kaže, opet pionir koji sluša, ja sam dobio zadatak da napišem govor na sahrani Vladete Šanovića. E sad ako me pitate za priču o strahu od smrti, gdje sam li ja tada mislio nešto o smrti? Znači, baka je umrla koja je meni strašno bila značajna, ali mi niko ništa nije rekao, nego su rekli, otišla je ona divno sad gore po nebu šeta, da je meni ostalo u lepom sećanju, ništa meni to nije značilo. Ovo sam seo i tako prije ono da radim, da sam ja napisao prilike dve stranice, ja sam to skoro celu noć čačkao, ali nisam smio da kažem ništa roditeljima, jer bi morao da objasnim da sam bio na kupanju. I sutradan sam ja to pročitao i to je bilo, malo su mi pogledali pre toga, bilo je sve u redu. Znači, opet jedna situacija koja je prošla, ne mogu da kažem da je jednostavna, ali je prošla, sasvim okej. Krajem osmog razreda mi počnemo da bežimo iz muzičke škole. I to je jedini moment kad sam ja dobio batine od oca, inače nikad nisam ni pre ni posle. Bežimo iz muzičke škole, zašto? Nemam pojma. Društvo kao ne idem se više u muzičku školu, ali u stvari imam pojma, počeli smo malo da svi ruckamo za sebe, da slušamo šta ima, šta je bio Meša radio Luksemburg i tako dalje. Počeli smo malo da se bavimo sa gitarama i klavirom i ostalo i ništa to nama sve pali, idemo mi tako. Meni nastavnica otišla na put, nije tu i niko ništa ne pita. Jedan dolazi jedna poslužiteljka neka kanata, jedno predveče oko 6 sati, dolazi moj kući. Ja kad sam je video, sve mi je jasno, naravno. I aj sad sve se to završi tako što me otac poslao na patos ili jednim nokautom, ali ja bi se više nikad nije pao na pamet da tako nešto radim ili da kad je u pitanju značaja momena da slažem. Dakle, dva puta jesam, sakrio sam ono za kupanje, ali sam i ćuto i sakrio za ovu školu. Nailazi moj period krize kad ja u stvari u prva dva razreda srednje škole u stvari stagniram. Ja čitam, sve to ide na neki način lepo, sve manje sviram, nešto sve manje se družim. Pa Boga mi to je trajalo negdje dok nisam naišao na klapu iz razreda koji su rešili da pravimo orkestar. I mi napravimo orkestar u drugom gimnaziji, možete misliti kakav je to bio orkestar za mene. Moj basista je bio Miša Blan. Verovatno ste čuli za Mišu Blama, dakle čovek koji je izmislio bas gitaru posle i opšte kontrabas. I mi krenemo da pravimo igranke, pravili su neki eksperiment u školi, hoće li se napraviti realna gimnazija pa da budu muško i žensko odeljenje zasebno itd. I mi na kraju godine budemo najbolje muško i žensko odeljenje, a stalno se nešto družimo, mi imamo orkestra, sviramo i krenemo tako opet dalje. Znači, ta moja prva kriza sa tom nekom stagnacijom i drž ne daje, da, šta je što bilo značajno? Tad sam osvojio jedinu nagradu na takmičenju iz matematike. Moj otac kaže, odlično, kaže, ovi naši daju stipendije za bio direktor ovoga instituta za vodoprivredu. Odlično, tamo ćeš moći da
ideš da studiraš hidrotehniku. Koja hidrotehnika? Ja kad sam pogledao one kuke, nacne, geometrije, kaj fala, ja ne mogu to nikad. Tako da sam digao ruke od toga i ovaj otišao ovaj, na drugu stranu, pa i oni su rekli, pa dobro, ali ti hoćeš da budeš medicina. Šta je bilo s pozivom? Sećate se baka i ono što sam rekao sa tim predosećem da će ona umreti, a ja pojma nemam o tome, sem što nosim taj, da kažem, miris i doživljeno pogleda i svega. U sedmoj godini mi se igramo tate i mame, već kako ono klasično ide, a ja sam doktor po zanimanju. I stradao je moj meda. Znači, kompletna operacija, makar za sve što treba, ja završim, izbacimo one trinje, ubacimo krpe i tako što završimo. Znači, uradili smo sve legi artisto bi trebalo. E, posle toga ja nisam dugo razmišljao o medicini, dok nije došao tamo negde kraj trećeg razreda gimnazije i počelo razmišljanje o diplomskom. Ja onda uzem ovaj ćeliju kao dinamičan sistem i to mi je bio posle nekako put da ću da okrenem kao ovome semu i tako sam i uradio i otišao. Ovaj dalje. E sad šta se dešava posle ovih mojih pokušaja da sve moje introjekte za koje smatram da su interesantni? Da sam napravio još nešto? Jesam, ovaj, ukrao sam ovoga, ko laže taj kradit, mislim da je stara priča, ukrao sam kod moje profesorke klavira ovaj, 100 dinara. I onda je bila dosta velika lova. I sad naravno ovaj, ona je žena razumela u čemu je stvar, pa me onda obratila, dovela roditelje, sve su mi to raspravili i to se završilo na neki način, da kažem, dogovorom. Samo vreme ovih studija, tako manje više išlo, ona moja klapa je počela da radi za pare, dakle svirali smo i ja sam onda živeo taj kafanski život sa njima. To nije meni smetalo, evo kažem, mi smo to na vreme sve završavali. To dobro dođe za klince da zaradiš para i da mi smo onda u stvari kod lesa išli da kupujemo, kako se to kaže, krpice u Trste. Sad ja sam obično štrpno i kupim neke knjige, tako da ipak sam vodio računa o tome. E sad, da li sam se rano oženio? Nisam, bilo je moga mi to negde pri... Tamo sam prvu godinu radnog staža imao i dobio specijalizaciju i počeo magistarske studije, ovaj, onda sam se oženio i došao brzo ćerka i tako dalje. Da li ste išli kod Bazalje u Trsti? Kod Bazalje, Franko Bazalje je bio mortuji, kad sam ja prvi put bio u struci. A inače, kad sam odlazio u Koklinac, nisam znao za njega, jel? Inače sam bio posle, bili smo i oca i ja ovaj, zajedno još nekoliko ljudi u toj ekipi, onda na ove. Tako da, ovaj, naljutili su se na mene, zato što sam pitao, ovaj, pa dobro, a šta rade ovi hronični pacijenti ovde, vi kažete da ih nema ovdje. A u onoj staroj bolnici gore bilo ih je 60-ak, gde smo mi spavali, mlađi kao po, gde sam ja bio posle još jednom navratu 15 dana. Tako da, sve vam je ta priča, što kaže, manje više vezana za taj socijalni sistem. Oni su tad bili na vrhuncu, jel da, sa sedam opština sa svim redom, jel da, davno, ono go, ej, Adzuro Kavalo pustili konja plavu i tako dalje. E sad, ima li tu još neki sad formi koje bi trebalo da iskoču? Ja nalazim tada u Kovinu, kad sam počeo specijalizaciju, naiđem na biblioteku koju ja moram da priznam da nikad više nisam sreo takvu biblioteku. E sad, naravno, ta biblioteka umeđu vremenu je stagnirala, jer niko njoj nije vodio računa. Kad sam ja došao, ovaj, tu je bio veliki trag ovaj profesora Srpaka koji je u to vreme otišao iz Kovina. I tu vam je bila literatura koju u zavodu ste jako teško mogli da nađete. Znači, sortirana, sređena i tako dalje. Tako da si mogao, ona priča, da li sam edukovan. Jesam edukovan, kod doktora Sedmaka išao na grupe redovno i jesam edukovan čitajući masu literature i podataka. Svašta je bilo onda data aktualno i u modi. Malo pre sam pomenuo onog Harija Šlohovera, mislim. To na kraju vidiš što ide vredi. Vrlo brzo shvatiš da ne vredi ničemu, što onaj mago tako zvani. Onda, ovaj, međutim, jedna serija ovaj, knjiga koje su bile vezane za Korneju, za ovaj, From Reichman, za ovaj, Melanie Klein i tako da je sve bilo, tako da čovjek tu nije morao da oskudevo i da nešto čeka. E, šta bi još ovaj dodao ovde u tom formiranju, ovaj, da kažem, celine i ovih formi koje me kasnije prate? Da li sam ja postao lekar zbog onoga meda i svega, ja to ne mogu da kažem, ali to su bio deo forme koji sam ja ispunio.
A sve je nastalo u stvari kad je baka bila jako bolesna, ja opet nju vezujem kao stožer za moje prve doživljaje. Onda, sećam se, kod danas smo išli u Zagreb, tamo je bio neki profesor Dekaris, ovaj akušer, koji je odmah predložio operaciju. Ona je to odbila. Sve je objasnio, sve se nam odbila. Ovaj, otišli smo u ovaj Osijek, tamo je bio neki Batori, koji je došao upravo iz Amerike i doneo radio. Otišli smo u Vršac, tamo je bio neki mag, neki halupka, opet stariji znaju, da, ovaj, koji je počeo tako da daje čajeve neke da priča i ona je prihvatila radio i ovog halupku i onda se sve ovaj, okrenuo na pački i to se sve brzo vršilo. A, moram da priznam, u dve lekarske ordinacije kad sam bio, naročito kod dekarista, mnogo bilo interesantno. Znate, dekaris je imao u kući jednu malu, kako se to kaže, ovaj, kao podijum, kao neku binu. I onda on tu se gore popre, zatvori one, šta je imao, neke šalone, i tu je on to radio, ovaj svoj posao, a vi ste ovamo u nekoj čekavnici, kroz stakla gledate, tako dalje. Inače, tada se plaćalo doktorima sa što boljim ćuranom, ili, ne znam, pevci, ili tako nešto. To je naše vreme bilo 50 na prije prve godine, drugi. Što se tiče tog mog poziva, ja sam otišao, u stvari, napustivši hirurgiju u neuropsihijatriju. Ja moram da priznam da sam razmišljao i pre toga, ako ja ne uspem da odem na hirurgiju, ja ću gledati da idem na neuropsihijatriju. E sad, šta hirurgija? Ja sam čak uložio veliki trud i poslije dve godine sam, Boga mi, dugo držao puke. Čak sam bio sposoban da odradim neki, da kažemo, apendiksa da ne bude mnogo komplikovan. Uz nečiji nadzor. Ovaj, bio je jedan smešni konkurs, ja nisam nikada bio član nikakve partije, ničega. Dočekao nas ovaj Voja Stojanović i probao da razgovara s nama engleski. To je bila komedija, znate, kad smo došli tamo. Mi smo bili podjednaki, nas četvorica, petorica u stvari. I onda je ovaj, ovog mog kolega Avramova kaže da ne guše ove male centre, oni u Vrbasu tad živeo. Posle je to poslao, postao značajni profesor Avramov, vaskularni hirurg u Novom Sadu. A ovaj, meni su napisali da ovaj, imam manji prosek od ove trojice, što jesu, imao sam za neki nula, koma ne znam. Tako da je sve bilo, ovaj, Bog zna kako. Znam da me otac pitao, a šta ovaj, tamo treba, može neko da pomogne? Pa rekao, ja nisam član Saveza komunista, ne mogu ja to ništa da uradim. Tako se to nekada radilo. I onda kad je bio ovaj konkurs sa Kovinom, ja sam otišao da vidim kako to sve izgleda i rešio se. I onda ovaj, praktično su nam dali mogućnost da se usavršavamo i bili smo tamo jedna ekipa dosta solidna, što kaže, ovaj, posle smo se relativno brzo razišli svako na svoju stranu, ali i oni su mi ostavili masu formi koje su mi bile interesantne ovaj, za ovaj, formiranje i za kasnije. Naravno, ovaj, kako vreme prolazi, u stvari, samo se vrtimo oko granice praktično ovaj, kontakta. Možemo li mi tu da radimo, koliko možemo, šta je tu sa granica? Ovaj, ima nekoliko mesta u kojima sam se ja trudio da probam da nađem taj deo, ali mislim da to ni malo nije jednostavno. Znači, jeste možda moja orijentacija u početku bila više na egzaktno i na organski, čak i prvi ovaj, magisterijum sam bio izabran da odradimo ovaj, poligrafiju kod ovih apopleksija. Međutim, nije se stvarno nije moglo, ovaj, a onda sam uradio u stvari poligrafiju kod ovaj, psihoza i ovaj, gore na terenu na ovaj, Krnoj Jeli u ovaj, Crnoj Gori. I su bila dva interesantna ovaj, sela, jedno brdo ih delilo, gde je bilo puno psihotičnih, a onda je bilo na relativno normalno selo. I onda na kraju smo došli u stvari, i profesor Sedmak se seća, ovaj, došli smo do bajke, do priče, u stvari šta mame pričaju svoje deci. Jer prva pretpostavka je bila da je tu problem sa živom. Pošto je bio rudnik koji je ovaj, ugašen, pa živa je trovala. Međutim, ovaj, ispostavio se da to nije moglo nikako ovaj, da se dokaže. Dakle, to bi bilo ukratko ono što ja ovaj, sam, kako bih rekao, radio na tom svojoj, na stvaranju te svoje celine i ovaj, uz brojne forme. A, jesam li ja bio u svakoj od tih formi posebno nešto? Pa nisam, ne mogu da kažem. Ali mislim da mi je svaka od tih formi mnogo pomogla. Ja, na primjer, nikada ne mogu zaboraviti kad sam radio kućno lečenje. Tu sam, u stvari, doživeo jako puno fenomenoloških, da kažemo, problema koje čak i teško sretnete u
kliničkim uslovima, bilo koje vrste psihijatrijske ustanove. Dakle, to jeste bila prava socijalna psihijatrija i sjećam se da me taj tim naružio i hteli su da odmah idem od njih, jer ja sam kod pacijenta, kad je on mi tero napolje iz kuće, ja sam se zahvalio i otišao. Mislim, ako neće čovjek da razgovara sa mnom, pa ne mogu ja njegovu kući da juri. Tako da tu sam video mas pro, sretnete pacijente koji su veći pacijenti, ali nisu, ne reče se, jel da, nego su ovi kao žrtvena, da kažemo, jarad. Tako da, praktično sam tu doživeo puno onoga šta je sa sećanjem na ono šta sam ja skupljao od svojih formi do celine u sobstvenoj kući, u sobstvenoj porodici, znači od najveće ljubavi do prilične agresije, isto tako kao i u formama koje sam sretao i totalno alijenirani u samljenički život. Mi smo imali na neki način preslikano londonski sistem i parijski sistem i delom italijanski, jel? I to nije loše funkcionisalo. Mi smo godišnje tu praktično primali po 100-120 pacijenata iz tih uslova. Da, to je bio malo stariji svet, ali je to bilo sasvim u redu. I drugo, tad sam naišao jedan sjajan članak koji me odmah okrenuo da nisam na lošem putu. Pokojni Stevan Vidojković je napisao sa doktorom Sedmakom priču o okretnim igrama. Četvrtkom uveče se uključuje gramofon i svi dolaze ovi pacijenti na tu grupu u večer i onda se igraju okretne igre, da uz neko malo posluženje, da bismo sve one koji su stali, ne mrdaju i povukli se na neki način postakli da budu svoji. Što se tiče selfa, pa opet tu priča, pa tu smo neviđeno bili obogaćeni. A s druge strane, ja lično mislim da imam i onog stopljenog u sebi dosta, što ga nosim, imam i onog koje je tu negde, ali ne mora da se ispolji, a imam i nekog što je prošao i otišao, što kaže, svojim putem, što je ipak neminovnost, kako se taloži broj pacijenata i koliko smo mi angažovani svakodnevno rada. Ja sam toliko mislio, hvala vam na pažnju.